Se očekuje danas otprilike. Pobjeda, naravno. Uvijek je pobjeda u pitanju. Šta djevojke vele? Mislim, apropo trke. Margareta, moraš izjaviti. Biće super. Ove dve mogu slobodno. Preskoči. Ako žele nešto reći mogu, ako ne žele ne moraju. Lovrko, šta ćemo reći? Da je sve pod kontrolom. Sve pod kontrolom. Jurica. Jurica, ajde Jurica. Evo, bravo, bit će lijepo. Evo ga. Bravo.